Dobar dan svim prisutnim. Ispred programa profesionalnog usavršavanja mladih lidera, MCHAMS, htjela bih da vam poželim dobrodošlicu i da vam se zahvalim na velikom interesovanju za današnji panel, koji je organizovan od jednog sjajnog mladog tima mentija, koji su polaznici ovog programa. Ja sam Mirjana Pavlović, učesnik MCHAMS programa na strani mentora, inače direktor sektora za poslovanje sa affluent klijentima u Banka Intezi i bit ću večeras vaš domaćin u ulozi moderatora. Današnji panel specifičan je po tome ne samo što je online i što ne možemo da se vidimo sticajem poznatih okolnosti, već i po tome što je on kreiran upravo od vaših pitanja koje su stigla zaista u velikom broju i koje pokazuju relevantnost teme liderstva i vaše interesovanje za samu temu. Sa nama su iskusni sagovornici, lideri iz oblasti privrede, menadžmenta ljudskih resursa, sveta psihologije i sporta. I ovim putem htjela bih da im se zahvalim što su izdvojili vreme i što su deo ovog našeg panela koji zaista prati jedno veliko interesovanje. Evo sad vidim da smo već na 139 učesnika, tako da moram da priznam da nam je ovaj racio od 30% zainteresovanih mnogo veći, obzirom da je bilo nekih 200 prijava, tako da verujem da će se ljudi još priključivati. Ovom prilikom htjela bih da predstavim naše paneliste. Sa nama je Marija Desivojević-Cvetković, ona je potpredsjednica Delta Holding kompanije, zadužena za strategiju i razvoj poslovanja. Marija je pasionirani maratonac, biciklista i Ironman triatlonac. Ona je primer mnogim mladim ljudima kao jedna od najuspešnijih poslovnih žena Srbije, zagovornik zdravog života i ljubitelj knjiga. Dobroveče, Marija. Dobroveče, hvala na ovako lepom predstavljanju. Drago mi je da sam večeras s vama. Nam je također jako drago. Pored toga, sa nama je večeras i Aleksandar Hangimana, generalni direktor i partner Manpower Group klastera za jugoistočnu Evropu, jedan od primjera mladih lidera i dobitnik nagrade Mladi menadžer 2016. godine od strane SAMA. Aleksandre, dobrodošli. Dobro večer, hvala vam na pozivu. I sa nama je sportski odbojkaški jas, deo najtrofejnije generacije odbojkaša, neko ko spaja znanje iz sveta psihologije i profesionalnog sporta i na taj način pomaže mladim sportistima da dostignu svoje vrhunske performanse koristeći svoju mentalnu snagu. Andrija Gerić, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našli. Evo, ja bih počela već sa pitanjima publike, obzirom da smo dobili preko 60 pitanja i prosto sad vremena ne dozvoljava da ih sve postavimo, ali smo se potrudili da ih grupišemo u određeni broj pitanja koji pokriva najveći broj tema. Dakle, prvo pitanje za Aleksandra. Obzirom da vodite kompaniju koja se bavi regrutacijom različitih profila, verujemo da su među tim i liderski profili, pa bi nas zanimalo koje su to osobine koje su zajedničke liderima, kako ih prepoznajete i šta je to što njih izdvaja odnosno na druge. Ako bismo negdje uzeli u obzir da ako pričamo o liderima, da su to već ljudi sa određenim iskustvom, nekim, što bi rekli, proven record, način na koji se može to testirati jeste zaista se posmatra to iskustvo kao case study. I na osnovu toga da se gleda kako je bilo ponašanje, kako je bio ishod tog konkretne osobe i na koji način je inspirisala svoju organizaciju, kako je delovala na svoj tim. Ono što je dosta bitno, ako pričam već o leadershipu, nekad on nije jednak i menadžmentu. Dakle, znamo dosta teorija, dosta škola mišljenja u tom vezano za leadership. Tako da ne bi trebalo praviti tu vrstu jednakosti menadžer jednako lider, ali budući na ovo konkretno pitanje pretpostavljam da ta osoba ima neko iskustvo i na osnovu tog delovanja konkretnih situacija, jedan iskusan konsultant može da na neki način osjeti ili predosjeti, proveri da li ta osoba ima karakteristike lidera, na koji način uticala na organizaciju, kako su ljudi delovali, kako su osjećali i koji su rezultati toga. Upravo je jedno pitanje bilo i to koja je razlika između lidera i menadžera, tako da bi nam značilo ako možete da nam i to pojasnite.
Pa da se ne služim već nekim poznatim teorijama, nekako bih sumirao kroz svoje iskustvo. Ono što vidim da jednostavno lider sam po sebi s jedne strane nije uvek vezano za posao, ali pričamo sad negde u kontekstu biznisa i biznis zajednice. Ono je mnogo šire od toga i mnogo šire delovanja, od društvene zajednice, porodice i tako dalje. Ali u kontekstu biznisa, ono što sam malo pre rekao, dakle, kod menadžera, kao što znam, ima dosta menadžera, možda malo lidera. Možemo se osvrnuti i u kontekstu u zemlje koje živimo i biznis zajednice koje postoje. Dakle, s jedne strane menadžer koji ima autoritet na osnovu same pozicije i njegovo delovanje je često usmereno isključivo tim instrumentima. Sad, ono kako ja vidim da se lider razlikuje. Aleksandre, mutirani ste slučajno, verovatno greškom. Nekog od kog hoste, samo malo. Je li sad ok? Sad se čujemo. Sad, ne znam u kom trenutku. Htio sam reći dakle, da ukoliko menadžer isključivo koristi te instrumente, svoje pozicije za svoje delovanje, sa rad sa ljudima, sa zaposlenima, to je nešto što ga razlikuje u odnosu na lidera. Po meni, dakle po mom nekom viđenju i iskustvu, lider je koristi mnogo širi opseg, odnosno svoje delovanje bazira na mnogo širom opsegu razumevanja konkretne potrebe, situacije, konteksta celog. I negde ono što je sklono za sve pravce mišljenja jeste da lider više motiviše, inspiriše i mnogo je bolji u tom pristupu u konkretnoj situaciji i kontekstu nego kao menadžer da kaže ovo se propisuje zato što sam ja, na primjer, to rekao ili zato što se to želi. Tako da neka su granice vrlo teške i opet zavisi od situacije kako pomiriti ovo pristupa da bi se ostvario cilj, ali po meni to su glavne odluke na koji način ljudi doživljavaju tu poruku, na koji način ljudi komuniciraju i osjećaju tu vrstu interakcije sa menadžerom ili liderom. Jasno. Hvala na odgovoru. Marija, obzirom da dolazite iz kompanije koja je poznata po jakim liderima, što sa samog vrha, što na drugim nivoima, po vašem mišljenju koliko i kako okruženje utiče na liderstvo? Pa ne mislim da okruženje u kome živimo, makroekonomsko okruženje ili okruženje u kome lider radi, u smislu kompanije? Poslovno okruženje u kome lider radi, kako kompanija ili okruženje može da podstakne i utiče na formiranje? Kompanija može da utiče na to izuzetno, zato što prvo kompanija svojom kulturom utiče na to kako njeni ljudi koji su u toj kompaniji zaposleni rade, kako se ophode prema drugima, kako njima upravljaju i tako dalje. Dakle, ako vi radite, pošto svaka kompanija, slika kulture svake kompanije je zapravo slika čoveka na vrhu, i ako vi radite u kompaniji kojom upravlja neko ko je zapravo kralj mikromanagementa i proverava svaki korak koji je u kompaniji bilo ko napravio, ne možete da očekujete da će ta kompanija stvoriti lidere. To jednostavno ne ide tako. Ali ako radite u kompaniji kojom upravlja neko ko razume da je njegov najvažniji posao da pusti druge da rade, ono u čemu su bolji od njega, onda ta kompanija, u toj kompaniji postoje velike šanse da se razvije mnogo lidera. Prvo i zbog kulture, a drugo i zbog proste činjenice da ih je zaista neko pustio da rade, da ih je neko pustio da greše i da uče na svojim greškama i da zapravo rastu zajedno sa poslom u kompaniji. A šta je konkretno po vašem mišljenju posao jednog lidera? Pa uglavnom da diriguje. Posao jednog lidera je posao dirigenta u jednom fantastičnom orkestru ako ima sreće. I kad pogledate Berlinsku filharmoniju i kad je poslušate uživo, onda meni se desilo prvi put kad sam slušala Berlinsku filharmoniju shvatila sam da postoji razlika između orkestara, jer nisam muzičar i laik sam, ali to kad sam čula shvatila sam da tu ima nečega. Slušala sam dirigovao Zubin Mehta tada, to je bilo nešto potpuno nevjerovatno. Ja sam razmišljala kako Zubin Mehta sigurno ne svira bolje violinu od one kineskinje koja je prva violina Berlinske filharmonije i sigurno ne svira bolje trubu ili bilo koji udarački instrument od onih muzičara tamo, ali verovatno nešto ume da radi bolje od svih njih. Pretpostavljam da ono što ume da radi bolje od svih njih, da ono što oni rade uklopi u jednu celinu,
da svakome da prostora koliko mu treba i da mu pokaže kad je trenutak da on uđe, kad je trenutak da se on stiša da bi neko drugi se bolje čuo i mislim da je ta paralela dobra. Posao lidera je da motiviše, da prepozna u svakom čoveku koji radi sa njim ono što je u njemu dobro, da dobija na tim dobrim stvarima, a da ne insistira od ljudi da se poprave u onome u čemu nisu baš najbolji, nego da zapravo u onome u čemu su najbolji da ih pusti da tu cvetaju i da to iskoristi za posao. Posao lidera je da postavi viziju, zato što je svaki tim može da bude uspešan samo ako je vođen nekom idejom o nekom lepšem mestu na kome treba svi zajedno da stignemo, koja se zove vizija. Osim što treba da ima viziju, lider mora da ume i da je komunicira. I kroz sve ovo sad što sam rekla, zapravo posao lidera je da stvara nove lidere. Jer lider koji ne stvara lidere i bolje od sebe, ne može za sebe da kaže da je uspešan. Hvala na odgovoru. Andrija, kao neko ko je osvojio prvu olimpijsku medalju sa manje od 20 godina, a čak 15 godina je bio deo reprezentacije, verujem da ako pogledate unazad možete identifikujete različite faze u liderstvu. To je bilo jedno pitanje publike. Možete li nam iz svog ličnog primjera podijeliti sa nama koje su to faze u razvoju lidera? Pa ima, kao što su rekli, ima mnogo teorija o liderstvu, ali ono što ja mislim je da svako treba teoriju da prilagodi sebi i svojim uslovima. Ako pričamo o sportu, šta je uopšte to lider, ima tu je dve stvari. Jedno je šta je ono lider ka spolja, šta publika doživljava kao lidera, a drugo je šta je ono što je lider u stvari unutar grupe. Vi kada dođete u novi kolektiv ili kada dođete u neki novi tim, kada ste mladi, ne može niko od vas očekivati da budete odmah lider, jer već postoji neka hijerarhija i neko ustrojstvo. Vi se prvo onda navikavate na neka pravila, ako preslikamo to u kompaniju, to je neka ta organizaciona kultura, vrednosti i onda se namestite u takvom jednom okruženju, da bi onda kroz veliki rad i učenje i neki samorazvoj, gde to u sportu u stvari učiš i kopiraš i kradeš ono što je dobro, što rade dobro drugi i onda to primenjuješ na neki svoj način. Jer biti lider je, kao što je Marija rekla, ona je napravila paralelu sa filharmonijom, ti si neko ko treba da fino naštimuješ malo vamo, malo tamo, da bi taj mehanizam čitav radio. Naravno, ono što je bitno je kako te tvoji ljudi procenjuju i ocenjuju i koji si ti rezultat postigao što se tiče spolja. Moraš da imaš te obe komponente da bi ostao lidera i tako da kažem. Jasno. A da li se lider može nametnuti, bilo je jedno pitanje publike, i dati primjer ukoliko se postavi neko da bude kapitan određenog tima, a po prirodi nije lider. Da li je tako nešto moguće? Pa, bilo je u praksi, bilo tih slučajeva, ali uvek se javi onda neko ko je u stvari lider tog tima neformalni, sa kojim taj kapitan mora da sarađuje i njih dvojica moraju da imaju neku vrstu komunikacije. Jer to se dešava i u firmama da vi stavite nekog da bude lider, a u stvari u toj grupi se izdvaja neko drugi. Onda je važno da, jer često imate, pogotovo kod nekih profesionalaca koji jednostavno ne žele da budu deo menadžmenta i žele da budu stručnjaci i opiru se tome u nekim granama i onda takvi ljudi, oni su u stvari neformalni lideri te grupe i oni komuniciraju sa čovekom koji je formalno tu postavljen. Ja lično mislim da svako može da bude lider ako nauči neke osobine i ako ima fleksibilnost i želju za učenjem i razvijanjem, jer po meni je liderstvo nešto što se uči i treba učiti od onih koji su bolji. Kao što je Marija rekla, vi ako imate jednog ozbiljnog lidera, on će vam pomoći da i vi postanete lider, što uopšte i ovaj vaš program, koliko sam ja shvatio, je baziran na tako nečem. Jeste upravo tako, program nas podržava u tom razvoju, naravno i svi kontakti koje stvarimo tokom programa kao i ovaj, ali evo kad smo se već dotakli kapitena i sporta, jedno konkretno pitanje je ako možete da nam otkrijete ko je bio lider naše olimpijske reprezentacije i ko je bio najuticajniji na ostali igrače, ko je podizao tim u teškim trenucima? Teško pitanje.
Pa, ono što ja mislim, naš lider je bio tad u odbojci je malo stvar kompleksna, zato što imate jednog igrača koji u svakoj akciji, da kažem, ima kontakt s loptom. Naš lider po meni je bio naš dizač Nikola Grbić, mada je kas polja njegov brat delovao kao lider, ali iznutra mi smo mnogo više doživljavali Nikolu kao lidera te generacije. Ono što je interesantno, što se tiče sporta, vi imate svaki poen da vi imate neku akciju i vi odmah imate neki feedback da li je to bilo dobro ili nije bilo dobro. Kada pričamo o biznisu, u biznisu te akcije traju dug vremenski period, a u sportu te akcije mogu da traju par sekundi ili par desetina sekundi, gde vi odmah imate priliku nešto da podesite i namestite da bi sledeći put bilo bolje. U biznisu ta vremena su malo drugačije, ali princip je potpuno isti. Dobro, nadam se da je publika dobila odgovor, dobila konkretna imena, tako da verujem da su zadovoljni. Aleksandre, obzirom da ste jako mladi došli na poziciju direktora i partnera za jugoistočnu Evropu, Manpower grupe, publika je bila zainteresovana kakvi su bili vaš početak, kakav je bio, kako ste se vi snašli na prvom intervju i da li tu imate date neki savet svim mladim ljudima koji su na početku karijere i prosto vi ste im uzor i htjeli bi da negde nastave vašom stopom? Pa, prvi intervju je bio u inostranstvu za jedan posao koji sam na kraju dobio, ali sam se vratio u zemlju. Početci su bili dosta onako izazovni, zato s jedne strane ste uvačeni u realan sistem kako to sve funkcioniše i želite da budete dovoljno dobri. Ono što je to mene negde zadesilo u tom početku karijere, kad pričamo o liderima, imao sam možda leadership, odnosno negativni primjer, naučio sam šta ne bih ja želeo da radim ako budem u situaciji da budem lider, menadžer ili bilo šta slično. Tako da zaista ima i to, ima i pozitivnih primjera, ima mislim i negativnih primjera. Svaka akcija koju, malo pre i Andrija rekao, svaka akcija koja postoji i ovde može se na neki način napravi feedback. Dakle, vi ga sami osetite što bi rekli, negde na svom timu, na svojoj koži i tako dalje. Imate onda mogućnost da te stvari ispravite kad vi imate šansu. Tako da, ja mislim da je dosta bitno na početku za mlade osobe da imaju dobar primer. Nekad to nije moguće u matičnoj organizaciji u kojoj ste i to je možda neki poziv da razmislite da li je to prava organizacija ili možda ne samo organizacija nego mini tim, dakle da li taj lider, odnosno menadžer i to odeljenje možda pravo za vas. To je nešto što mislim da je ključno za početni razvoj u biznisu ili uopšte u bilo čemu, ali sad ako već pričamo o tome, imati dobre primere. Opet s druge strane, sve to što apsorbujemo, što učimo, na neki način isto da bude autentično prilagođeno nama. Dakle, mislim da je bilo bi loše slepo pratiti ili preslikavati određene teorije i prakse. Mislim da to treba prilagoditi svakako nama, kontekstu i situaciju u kojoj se nalazimo. Da bi to bilo onako autentično i da bi bilo delotvorno. Jer i sami znamo ako je nešto onako napamet naučeno, ljudi sa kojima radimo, oni to osete i to vide. Tako da ta vrsta inspiracije, motivacije, razumevanje potrebe drugog kao lidera, onda ta uloga nije adekvatna, nije delotvorna. Spomenuli ste da postoji negativni primjeri lidera. Možete li nam reći koje su to neke najčešće greške koje lideri prave iz vašeg ugla? Pa, ja bih pre svega rekao, dakle, dosta je to uslovljeno i kulturološki i geografski gde čovek radi, gde se nalazi, ali ono što bih primetio iz iskustva, što svog neposrednog i posredno ovako kroz HR, bavimo se sa drugim firmama, sa njihovim nekim internim procesima, kulturama, mislim da i dalje u većoj meri, mada duše to se smanjuje, i dalje negde je pozicija moći, kontrole, negativnog autoriteta je nešto što možda preovlađava u odnosima između vodeće funkcije i ostatka tima. I to je nešto što svakako se i menja na bolje. Mi sad pogledamo teoriju leadershipa pre 10 godina ili pre 15 godina, potpuno
je drugačije u odnosu šta se uči sada u najsavremenijim školama, da li MBA, da li nešto drugo. Pretpostavljam za 20 godina će biti opet prilagođeno kontekstu i situaciji u kojoj se društvo nalazi. Marija, da li se liderstvo... Čime se da Andrija javlja za... Andrija se javio za reč. Mogu ja samo da se nadovežem, ovo je jedan super primjer koji ja često koristim. Sigurno ste čuli za ovog Grega Popovića koji je jedan od najboljih trenera u NBA-u. I on kada bira članove za svoj tim, ono što gleda, osim da kažem da je neko kvalitetan košarkaš, gleda to koliko čovjek kada priča na intervju koristi reč ja. Nažalost, danas je vrlo moderno i u Srbiji, pogotovo, ja to zovem japajajsanje, kada vi čujete da lider u stvari stalno priča kako ja, tu odmah znate da nešto nije u redu. A kada lider priča o firmi, priča o svom timu, evo imali ste priliku da čujete Mariju kad se predstavila i kako ona pričala o kulturi, ona nijednom nije upotrebila reč ja ni Aleksandar. Tako da prvi neki filter da vidite da li je lider dobar ili nije, pošto nemate iskustva, je da slušate koliko koristi reč ja. Nisam ja to izmislio, to je ovaj Greg Popović, ja sam samo to malo čapio. Samo toliko izvinjavam se. Ne, apsolutno, uključite se slobodno kada god imate nešto dodate. Marija, da li se liderstvo promenilo u ovim COVID vremenima, a i koji su sad izazovi za lidere u ovom, da kažemo, new now momentu? Znala sam da će biti pitanje oko COVID-a. Što se ovo vreme u kome živimo, ovo COVID vreme produžava, sve smo bliži tome da se što pre vratimo u ono pre. I to posao govori i naš pokušaj da online radimo stvari za koje nismo programirani da ih radimo online i tako dalje. Kada se sve ovo baš desilo, jeste malo bilo drugačije zato što je svaki lider odgovoran i za psihološki well-being svojih zaposlenih i mora da razume da nismo svi isti i da postoje ljudi koji su se izuzetno uplašili, da postoje oni koji su se manje uplašili, da postoje oni koji nisu uopšte i da prema svima njima ima poseban odnos da bi učinio da se oni osjećaju sigurnim. I naravno da je posao lidera na početku bio i da zaista naši zaposleni i njihove porodice ostanu zdrave, to radimo sve ovo vreme. Ali sad ako izvučemo to jedan mali detalj, mislim da sve ostalo nije mnogo različito, da se možda malo promenio način na koji motivišete ljude da, na primjer, budu veoma inovativni i kreativni tako što sede za kompjuterom i gledaju u ovaj monitor ceo dan, što je zapravo izuzetno teško. I to je bilo teško i to je bilo izazovno. Ali ne mislim da je to bilo nešto što je nepremostivo i što ljudi koji već upravljaju ljudima nisu imali u sebi. Dakle, to dobar lider ima u sebi, prepoznaje da se situacija u trenutku promenila i adaptira se na tu situaciju. Ono što nama novo vreme donosi u smislu različitosti je jedna druga stvar, a to je da danas lideri moraju da nauče da istovremeno podjednako efikasno motivišu i upravljaju različitim generacijama koje su veoma različite. Dakle, vi sada kao lider u jednoj korporaciji imate u svom timu baby boomere, imate X generaciju, imate millennials, Y, Z i svi oni su veoma različiti. Jednostavno motivišu ih različite stvari, imaju drugačiji drive, također su u različitim fazama života u kojima su im druge stvari važne, različito gledaju na svet u kome živimo, jer se svet toliko promenio za poslednjih 30-40 godina da je zaista taj pogled na svet se drastično izmenio. I sad vi morate sve te ljude koji su mnogo različiti da stavite u jedan tim, da ih motivišete, da napravite atmosferu u kojoj će oni svi da se kreću ka jednom cilju. A to ranije nije bilo tako. Ljudi su bili mnogo unisoni jer se društvo sporije menjalo i to je bilo malo lakše. Mislim da je to danas prilično veliki izazov, ali s druge strane to čini naš posao zabavnijim i lepšim i tera nas da više učimo i da pažljivije slušamo, a to je sve super. Evo, spomenuli ste različite generacije, a obzirom da mi u MChams programu imamo i studente, budući, da kažemo, lidere i deo auditorijuma je sada svakako na početku karijere. Gledajući te različite generacije, vi imate i u Delti program mladih lidera, pa verujem da ste i kroz to imali priliku da se upoznate. Šta je najveći izazov u radu sa tim ljudima i šta biste vi njima dali od saveta, koje su to možda neke radne navike koje bi trebalo da kažemo,
pogledi od strane druge generacije ili da usvoje? Pa prvo, ima mnogo više dobrih stvari nego izazova. Generacije koje nam sada dolaze, znači mladi ljudi koji sada imaju recimo oko 25 godina, 5 godina gore dole, su različiti od svega što smo do sada imali na dobar način. Prvo, oni su native u digitalu, oni su rođeni sa tabletom u rukama i njihov je ceo svet od kad su rođeni. Dakle, oni kroz svoje računare vide ceo svet. Što znači da su s kulturne strane, kulturološke strane širi, bolje obrazovani, prihvataju razlike jer tim razlikama su svedoci svaki dan kroz ove ekrane. Takođe, mislim da su kreativni, da su izuzetno ambiciozni, da su više svoji nego što su to bile neke prethodne generacije u koju ću da ubrojim i svoju generaciju, da umeju da stanu za sebe i da kažu šta žele i šta ne žele, da su manje poslušni i to na dobar način manje poslušni, da su skloni tome, da nemaju problem sa time da čak nekom koji je autoritet kažu da se ne slažu. Mislim da je to sjajno i da to ranije nismo imali. Naravno da postoje izazovi i ono što ja njima inače savjetujem kad razgovaramo u okviru programa Mladi lideri je malo više strpljenja. Jer pošto oni sad imaju sve u svojim rukama i na svojim ekranima, onda vrlo često misle da i u životu mogu odmah tako da imaju sve. I ja se slažem da oni mogu da dođu do znanja mnogo brže i lakše nego što smo mi to ikada mogli i da mogu brže da napreduju, ali opet postoji jedna stvar koja ne može da se zanemari u poslu i posebno u tom putu ka liderstvu, a to je iskustvo. Iskustvo ne može da se pročita u knjizi, ne može da se kupi, ne može da se ode na kurs za to i jednostavno potrebno je da neko ima za određene pozicije neko fino iskustvo u kome je makar ako ništa drugo naučio da bolje komunicira sa ljudima, da bolje ih razume, da ih bolje sluša i tako dalje. Tako da strpljenje je jedino što mislim da moraju da nauče da u poslu mora da se ima i da je sasvim ok uložiti 5 ili 10 godina dobrog rada i učenja da bi se onda nakon tog vremena to sve vratilo nazad. Andrija, pitanje za tebe. Marija je spomenula motivaciju, koliko je bitno i postoje lidera motivisati sad posebno u ovim COVID vremenima za konkretno rad pored računara i slično. Pa bi me zanimalo iz svog ugla kako motivisati tim, kako motivisati ljude i koja je uloga emocija u tom procesu. Kao neko ko se bavi psihologijom, zanimalo bi nas vaše viđenje. Pa postoje razne teorije motivacije. Se da prebježe, šuti nešto, recimo nabio sladoled na glavu. Da mutujemo. Dobro. Znači, ona teorija koja je jedna od retkih koja je zaista dokazana empirijski, jer sigurno ste čuli za Maslowljevu teoriju potreba, pa sad kako idu one potrebe za samoaktualizacijom i osnovne potrebe, to super izgleda, ali to nikad nije dokazano u praksi da je potpuno tačno. Ali postoji jedna teorija koja se zove teorija samodeterminacije i ja lično i kada radim i sa sportistima i sa biznis klijentima jako insistiram na toj teoriji. Neki su možda čuli za to, oni koji nisu, ja se nadam da će malo googlati, i koja govori o tome da bi čovek bio motivisan iznutra, a to je ono što nama treba i u sportu i u firmi, da on zaista hoće to da radi iznutra. Ove spoljne nagrade uopšte nisu veliki motivatori, osim za neke jako jednostavne poslove. Ali da bi bio motivisan iznutra treba da postoji 3 faktora i da se jedan lider mora da radi na ta 3 faktora kod svakog svog zaposlenog. Prvo je da zaposleni ima neku vrstu kompetencija, znači da je on svestan da napreduje. Druga stvar je da postoji povezanost sa drugim članovima tima ili tamo gde radi, jer povezanost i taj socijalni aspekt je nešto što je ljudima neophodan da bi bili zadovoljni sa drugim, da se osjeća kao deo grupe, da može da brine o drugima i da drugi brinu o njemu. I treća stvar je nešto što se zove autonomija, a autonomija govori o tome da on ima izbor kako će i šta će da radi. Oni koji vode firmu, vode neke firme, znaju da kada ti daš izbor zaposlenom, da on odabere šta će da radi, naravno od onog ponuđenog, onda, pošto je njegova odgovornost i on je odabrao, on će mnogo više motivisanim da to uradi.
To se može raditi, na primjer, i nekim vrstama lažnog izbora, kada vam je sve jedno da li će uraditi jedan zadatak ili prvo jedan pa drugi, vi njemu ponudite izbor da odabere sam šta će prvo da radi. Ali ako imate te tri komponente, znači autonomiju, kompetencije i tu povezanost, onda će čovek biti samomotivisan. Kako se motivisati? Jedan lider treba da razmišlja i da poznaje svoje zaposlene i da zna šta su im vrednosti. I kao što je Marija rekla, u današnje vreme je teško, pogotovo ako imate jako heterogen tim što se tiče godina koji imaju različite vrednosti. Ali ako poznajete čovečije vrednosti, one su jako povezane sa emocijama, jer ti kada zadovoljiš neku čovekovu vrednost, onda on mnogo posvećeniji i mnogo hoće više sebe da da. Ono što sam ja primetio, bar kod sportista mladih, je osim tog strpljenja koje definitivno svima im fali, zato što su navikli da imaju sve i odmah, ta neka količina uloženog truda i ta posvećenost nije ista. I zato sad imamo situaciju, ako gledate neke statističke podatke, dece koje se bave sportom i koliko dugo su u sportu, da je sad ta granica smanjena, da deca mnogo lakše odustaju zato što imaju upravo očekivanje da će uz neki mali uloženi rad ostvariti neke vrhunske rezultate. A to u principu nije tako i u životu nije tako, jer vi mora da uložite veliku količinu rada da bi nešto dobili. I osnovna stvar po meni, ako neku poruku ja mogu da kažem, je da svi lideri moraju da budu spremni na to da puno rade, da svojim primjerom pokazuju drugima kako treba i da su spremni na učenje. I isto tako treća stvar je da budu jako fleksibilni. Jer lider ne sme da nije zapisan u kamenu kako on mora da se ponaša, nego on u zavisnosti od toga kakav tim vodi mora da bude fleksibilan, jer mora da zadovolji dve stvari. Jedno je da ima neki rezultat i da ostvari nešto, a drugo je i da ljudi u njegovom timu budu zadovoljni. I kada čovek to uspe da pomiri te dve stvari, onda on može za sebe da kaže da je uspešan lider. Spomenuli ste primer dece koje odustaju rano od sporta zbog, da kažemo, i tog strpljenja o kojem pričamo. Koji biste vi savjet dali roditeljima te dece, kako da utiču na njih da budu istrajniji u nekim svojim ciljevima i željama? Pa sigurno, bar kod mene kad dolaze, onda se to nekako vremenski ograniči, jer često deca zbog nekih razvojnih faza ok da probaju razne sportove, ali kada se odluče za jedan, onda postoji neka određeno vreme gde moraju da se bave tim sportom. Jer šta je problem? Postoji nešto što se zove neprijatnost i dečije je potpuno vrsta ponašanja da se izbegava neprijatnost. Ali u životu mi imamo neke neprijatne situacije kroz koje mora da prođemo i ne smemo da ih izbegnemo i mi kao roditelji treba da naučimo decu da je neprijatnost stvar kroz koju se mora proći, a ne uvek izbegnuti po svaku cenu. Zato što nekad je nešto što je neprijatno nam može biti korisno i brkaju se te stvari neprijatno, prijatno, korisno, nekorisno. Jer nije uvek sve ono što je prijatno korisno. A deca tako razmišljaju i onda taj pattern drže kroz neki razvoj i kroz svoje radne zadatke. I vi sad, na primjer, imate kada im date neki zadatak ili što bi ovi rekli task, kada im date neki task koji im se ne sviđa, onda oni odustaju zato što njima taj task nije prijatan. Ali što si u tome da se nađe balans i da nekad urade neke stvari koje su im i neprijatne, ali su im korisne, zato što će im to biti korisno kroz život. Znači, roditelj može da kaže, ok, ne sviđa ti se košarka, hoćeš da promeniš, važi, treniraš 6 meseci, treniraj i posle toga možeš da promeniš, ako pričamo u sportskom okruženju. Hvala na odgovoru, verujem da je korisno za sve nas roditelje. Aleksandre, jedno od pitanja koje se postavilo od strane publike jeste i da li lider može biti i non-ekspert i da li može biti autoritet ekspertu u nekoj oblasti? Da, dobro pitanje, baš smo mi imali nešto interno, jednu temu nedavno oko toga. Pa mislim da zavisi od toga da u kontekstu da li ova pozicija, da li taj lider vodi eksperte. Ako gledamo na nivou jedne organizacije, kako je recimo, kako ja to sagledavam,
gledamo klasičnu strukturu jedne kompanije, sama pozicija može biti neekspertska. Ona treba biti koordinatorska, ono što je Marija rekla na početku, svojevrsni dirigent, različitih ljudi, različitih eksperata, da razume potrebu, da ih motiviše, da ih vodi sve ka jednom cilju. To je jedna savremena teorija leadershipa, voditi različite delove organizacije i sada smo spomenuli različite generacije ka zajedničkom cilju koji trebaju ići i sarađivati na dobar način. U tom pogledu mislim da nije neophodno da sam lider bude i ekspert i mislim da danas u ovoj svojoj diversifikaciji znanja i gledamo koliko je kompleksnost jedne kompanije, gotovo je nemoguće da krovna osoba bude ekspert u svim tim stvarima. Dakle, možda pokrije možda 2-3 područja. Ukoliko pak pričamo o mikro odeljenjima, mikro timovima, smatram da tu jeste neophodno da sam lider bude ekspert. U suprotnom neće moći razumeti svoje kolege, neće ih moći inspirisati, neće ih moći motivisati. Naprotiv, imamo ono što koliko često puta svi mi čujemo od nekoga kako se žale da je to najteže ako moraju da budu menadžerisani od osobe koja nije ekspert, koja ne zna svoj posao i tako dalje. Da to su stvari koje naprotiv zapravo urušavaju samu organizaciju. Marija, kako je vaše iskustvo posle dvogodišnjeg, da kažem, iskustva i karijere ne samo u Delta, već i u kompanijama pre toga? Koliko je izazov non-eksperta biti autoritet ekspertu? I generalno, po vama, da li je na kraju leadership više neki talenat ili skup nekih veština? To je baš dobro pitanje za mene. Ja sam verovatno svuda gde sam radila, odnosno verovatno sigurno svuda gde sam radila bila non-ekspert. A ono zašto sam ekspert nisam nikada u životu radila. Ali to je tako život hteo, pa to je okej. U prvoj kompaniji mi to nije bio problem jer sam u toj kompaniji rasla i izrasla do pozicije u kojoj sam postala lider. Ali kad sam došla u Deltu, to je bila posebna situacija jer sam došla na poziciju direktora proizvodnje hrane. Prethodno, znači moj background je IT i matematika, onda sam prvo radila u IT-u pa u real estate-u, dakle možete zamisliti koliko sam znala o proizvodnji hrane, jako mnogo. I zapravo sam bila lider tima u kome su 2 od 5 zaposlenih imali preko 60 godina i ogromno iskustvo, odnosno celoživotno iskustvo u 2 industrije koje su vodili. Jedna je bila industrija brašna i testenina, druga industrija mesa. I ja sam shvatila da tu mora da postoji samo jedan recept, a to je da se nijednog trenutka ne postavim kao ona ružna reč šef. Dakle, nijednog trenutka ja nisam imala pravo da tim ljudima govorim šta oni da rade, makar ne prvih godinu dana, ani posle toga dok nisam naučila ono što oni rade. Moj posao je bio da budem humble, nikad neću naći srpski dobar prevod za ovu reč, da ih slušam, da im na prvom razgovoru kažem ja sam ovde da probam da orkestriram rad svih ovih fabrika zajedno i ako negde mogu da pomognem, ali pre svega sam tu da od vas slušam i da od vas učim i da sve što mogu naučim od vas. I u tom trenutku vi pružate ruku poverenja, taj čovjek preko puta vas ne može ništa drugo da kaže nego da poželi zaista da vam pomogne, naučite to što treba da naučite. Tako da jedini način je da zapravo se postavite skromno i da priznate, da ne da se pravite nešto znate jer ne znate, da priznate da ne znate, a ti ljudi će vrlo brzo vidjeti da vi imate neke veštine zbog kojih ste tu došli i da te veštine nisu da umete da zakoljete svinju ili sameljete pšenicu u brašnu, ali da su to neke druge veštine koje zaista mogu njima da omoguće da lepše i lakše rade svoj posao. Tako da to nije lako. Mislim da je možda ženama lakše jer one imaju dosta manju sujetu u poslu i nije im problem da sa osmihom kažu ja ovo nemam pojma, molim te pokaži mi, nauči me. To je muškarcima malo teže, ali mislim da jednim iskrenim pristupom i pruženjem te ruke da to zaista uvek daje dobar rezultat. I sad sam uspela umeđu vremenu da zaboravim šta je bilo drugo pitanje.
Ovo je bilo prvo za Nextpert. Drugo pitanje je bilo, po vašem viđenju, da li je liderstvo više talenat ili skup nekih veština i znanja? Da li se lider rađa ili pravi? Malo pre Andrija je rekao da misli da se lider skroz pravi. Ja bih više bila sklona jednoj umjerenijoj izjavi da zapravo su obe stvari mogu da budu bitne. I sigurno je da postoje granični slučajevi u kojima je neko postao lidera da je apsolutno bio netalentovan za tako nešto i takvih slučajeva sigurno ima, kao što vjerojatno ima i slučajeva ljudi koji su samo svojom ogromnom harizmom, a bez ikakvog znanja postali lideri. Ali mislim da u velikoj većini slučajeva imamo priliku da upoznamo ljude koji zapravo imaju oba. Dakle, koji imaju neke određene veštine s kojima su se, talente, odnosno, s kojima su se rodili, koje su razvijali. I tu pre svega mislim na veštine komunikacije, na veštine dobrog slušanja, na tako neke stvari. Neki ljudi su jednostavno ekstravertni, neki ljudi vole da vode, jednostavno rođeni su za to da to vole, neki ljudi to ne vole. Ali ništa to ne bi vredilo bez ogromnog rada i učenja. Dakle, u velikoj meri lider se stvara, sigurno u većoj nego što je potrebno ovo sa čim se rodite i zapravo sigurno je mnogo dobrih talenta protraćeno jer ti ljudi nisu imali priliku da ih neko uči, da se razvijaju i da grade, a opet s druge strane oni koji jesu imali priliku su jednostavno postali najbolji lideri, ja bih rekla. Oni koji su i imali određene talente, a onda imali fantastičnu životnu priliku da steknu veštine koje su ih dovele dotle dokle su došli. Znači jedno i drugo i put svakako nije lak, ali bitne otvorenosti i učenje ka istom. Marija, jedno od pitanja publike, vjerojatno pripadnica lepšeg pola, bilo je da li je za vas kao ženu bilo izazova po pitanju, da kažemo, gender equality, ne znam sad opet najbolji izraz na srpskom. Rodna ravnopravnost. Rodna ravnopravnost, ali kažemo u pretežno muškom svetu, u visokom menadžmentu, da li je bilo izazova pozicionirati se kao žena lider i kako ste prevazišli određeni izazove ako ste ih imali? Pa kad sam bila mlada i nisam radila u Delti, lepo si rekla, lepši pol. I onda ko je iole inteligentan, on to ume da iskoristi. Dakle, ja sam bila žena u IT svetu, mlada žena u IT svetu i meni je bilo zabavno to da su ljudi uvek hteli sa mnom na sastanak, a onda kad počnemo da pričamo, onda to i nije bilo uvek tako. A onda sam došla u Deltu u kojoj sam imala sreću da radim u kompaniji u kojoj mi imamo issues sa gender equality, ali sa ovim drugim polom. Kod nas, naime, muškarci teže napreduju i teže ulaze u top management, što možete da vidite i kad odete na sajt naše kompanije i pogledate top management. Znači, ja radim u kompaniji koju vode žene i u kojoj su žene dominantne i u tome uživam i mislim da je to jedan, inače, od tajni uspeha Delte, to što ima mnogo žena. Mislim da žene prvo treba da, nezavisno od toga gde rade, da sa sobom raščiste jednu važnu stvar, da mi kulturološki, ne samo u ovoj zemlji, mislim u cijelom svetu, žene se odgajaju nesvesno od strane svojih roditelja, da uče da su slabije, da su lošije, da su manje sposobne i tako dalje. Znači, vi od malena vam neko govori što plačeš ko devojčica, što trčiš ko devojčica, mislim, ne znam, i Ivana Španović trči kod devojčica, to prilično dobro izgleda. Govore vam onda, kad ne znam, imate 12 godina, jao što si lepo skuvala kafu, možeš da se udaš. I mi uopšte nismo svesni koliko su te stvari stravične. Znači, to je zapravo strašno. Znači, mi devojčicama nesvesno od njihovog rođenja šaljemo poruku da su one slabije, lošije i tako dalje. I veliki posao koji svaka mlada žena treba da obavi sa sobom jeste da osvesti da to nije tako. Jer su žene i pametnije, i jače, i sposobnije, i lojalnije, i više sposobne za multitasking, imaju obično izraženiju emocionalnu inteligenciju koja im omogućava da budu uspešniji u životu. Kad svaka žena to sa sobom osvesti i kad počne da bude hrabra, da prihvata pozicije i poslove od kojih ponekad i beži, i o tome smo pričali, zašto mlade žene ne ulaze u IT, i odgovor koji smo dobili iz Microsofta koji je radio istraživanje na ovu temu je da mlade žene koje završe elektrotehnički i slične fakultete se ne prijavljuju za posao u Microsoftu jer misle da nisu dovoljno dobre, a dečaci se prijavljuju znajući da nisu dovoljno dobri. Tako da mi moramo kulturološki to da promenimo, da drugačije vaspitamo svoju decu i da recimo i ovim putem, to govorimo svim mladim ženama, da moraju više da veruju u sebe, da moraju da znaju
da su podjednako dobre i često bolje za mnoge poslove od muškaraca i onda će se i one svojim stavom jednostavno one će svojim stavom da komuniciraju jednu drugu situaciju i mislim da u tom smislu ne bi trebalo da ima mnogo problema u poslu. Ja nikada nisam imala problem u poslu zato što sam žena i bila sam uvek na menadžerskim pozicijama i u njima sam uživala i mislim da svaka žena može sebi da dozvoli da ide na visoke pozicije, da se ne plaši što su je majka govorila da će deca da trpe i kuća i tako dalje, već da shvataju da u stvari može sve, da može da se ima i posao i porodica i još mnogo stvari, samo ako ste dobro organizovani. Andrija... Ne znam da li ste čuli, ali ovo je bio moj suprug koji je viknuo bravo iza mojih leđa. Jel da? Evo, bravo. Bravo i za vas i za supruga. Ovo je onako dosta ohrabrujuće za sve žene ovde prisutne, verujem. Ali naravno i za pripadnike jačeg pola, na kraju zajedno smo jači. Andrija, u vašem iskustvu, kad već pričamo o položaju žena, da li se razlikuje vaš rad sa ženskim ili muškim sportistima po pristupu u izgradnji njih kao sportskih lidera? Ne, pa to je potpuno isto. Mislim, činjenica je da što se tiče fizičke snage postoje neke razlike, ali principi su potpuno isti. I to možemo da odmerimo. Da, znao sam da će biti reakcija ovako. Ali to je činjenica, mislim, činjenica da mi kulturološki žena je nekako u drugom planu i čuo sam za to istraživanje isto gde su rekli zašto se ne prijavljuju na IT pozicije i žene kao lideri imaju neke karakteristike koje su mnogo primerenije i nije slučajno da tamo postoji takav uspeh, zato što je činjenica da psihologija kaže da su žene mnogo emocionalno inteligentnije nego muškarci, to su činjenice empirijske. Ali što se tiče sporta, i žene i muškarci imaju slične probleme i imaju svoje probleme sa samopouzdanjem, svoje probleme sa očekivanjima i principi su potpuno isti. Ono što je bitno je da ako gledamo sa pozicije firme i vas kao lidera, kada birate ko će da vam bude zaposlen, da birate prvo kakvu ima želju za rastom i za učenjem, jer postoje nešto što zovu kompetencija, ali vi na kompetencijama možete raditi i možete ih popraviti, a na tome kakav ste vi čovek i koje su vaše osobine ličnosti, to je mnogo teže promeniti. Jer svi mi na početku kad smo bili mali nismo znali nešto, pa smo onda usputno učili. Ali kakvi smo kao ljudi, to se nije mnogo promenilo od malih nogu. I zato ja pretpostavljam da i Aleksandar u njihovoj grupi postoje razni testovi koji gledaju ličnosti i koji uopšte gledaju i tu motivaciju i, na primjer, kod nas u firmi ono što od nas traže je da gledamo koliki zaposleni imaju upravo taj drive i tu želju da napreduju, da nauče i to je ono što je bitno. To vam je isto kao u sportu, vi imate ogromnu količinu truda i rada i morate da trenirate, ali ako vi imate ono zašto vi to radite i to zašto, sigurno ste čitali svi, pošto sam video da je jedno od pitanja knjige za preporučiti Simon Sinek, on sad ima tu čitavu filozofiju oko tog zašto i on je vrlo onako popularno, interesantno je kako on to sve pakuje, ali vi morate da poznate upravo kao lider šta su neki drive-ovi zaposlenog i kako njega da motivišete. Znači svako od nas ima neke tastare u glavi, to mogu biti vrednosti, može biti nešto drugo, ali vi treba da poznate svoje zaposlene, ako ne sve možda, ali baš ove što su ispod vas i onda da znate koje drive-ove da pritisnete ili ako to prebacimo u metaforu sa instrumentima, da znate koju melodiju da osvirate da bi pokrenuli zaposlene. Sad mi u psihologiji imamo neke set nekih testova i svašta ne, gde mi na taj način otkamo i ja radim sa nekim toolovima, otkrivamo šta je to što motiviše zaposlenog i mislim da je to jako bitno i mnoge firme i zato i rade sa svojim zaželjem, jer vi ako ste dobar lider, imate puno iskustva, vi tačno znate posle kratkog razgovora kako sa kim treba da razgovarate. Ako ste neko ko je novi, vama treba neka pomoć sa strane da vam kaže sa ovim pričaš ovako, sa ovim onako, sa ovim ovako da bi ga motivisali. Jer vaš posao je u stvari da
motivišete ljude, da imate viziju s kojom ćete da zarazite sve oko vas, da brinete o njima, da sa vama se oni osjećaju specijalnim, jer ste vi deo nečeg specijalnog. To vam isto kao u timu kada imate sportski tim i sad neko ko igra recimo u Juventusu, on se osjeća fantastično što je deo te porodice Juventusa. Upravo to treba, takav sistem treba da se napravi u firmi, da svi vaši zaposleni, im je divno što su tu, a da bi im je bilo divno, vi kao lider treba prema njima da brinete, da im organizujete neke specijalne, da kažem, događaje gde će se oni osjetiti specijalno. Svi ljudi u stvari vole da se osjete specijalno i kad to uspete da uradite vašim zaposlenima, onda ste ih uhvatili za čitav život. Pošto im ostalo još nekih 5 minuta do kraja, evo pitanje jedno za sve paneliste, jeste kako vi radite na sebi da se razvijate i rastete dalje kao lideri i da li imate neke knjige da preporučite svima ovde prisutni? Ko je volonter da prvi odgovori? Evo ja ću. Rastete i razvijate tako što pred sebe stavljate nove izazove, a njih, hvala Bogu, ima svaki dan za one koji da traže. I to je koji se rešava, onda vi shvatate da vam za to trebaju nove veštine, nove znanja koje se stiču na različite načine. Jedan od tih načina i jeste čitanje dobrih knjiga. Evo, ja ću na brzaka knjige za koje mislim da su meni od ogromnog ljudima sa kojima radimo. Ono što mislim da je takođe važno jeste da toj komunikaciji sa ljudima da isto uvažavamo njih kao ličnosti, kao naše kolege, saradnike i ta vrsta interakcije nam pomaže da ih motivišemo, inspirišemo i da se oni osjećaju posebni. Dakle, da uvek pristupamo sa te pozicije, a ne sa pozicije menadžera, vlasnika ili već šta god da imamo. Andrija? Pa ja lično, pošto sam ovako malo stariji, pa sam sad očoravio, a nikako da uzmem naočare i uglavnom čitam sa ekrana neke PDF-ove, ali ja lično volim ove TEDx govore, jer meni su oni super, jer tu neke ideje dobijem i ja i čujem nešto jako pametno, pa onda mi nađem neku knjigu. Ja sam spomenuo tog Sineka, on je onako popularan, ali svaka knjiga o leadershipu i bilo čemu vam da neku novu ideju ako imate otvoren mozak. Ono, na primjer, poslednje šta se meni dopada, ima neka knjiga Neuroleadership se zove, koja govori o tome da mi samo kao lideri treba Nadam se ne sve. To je dosta interesantno kad se pogleda iz tog ugla. Ali osnovna stvar je biti... Nažalost, ne baš na sve, ali verujem da je bilo zaista korisno i poučno svima. I hvala vam još jednom. Želim vam svu sreću i sve najbolje u daljem radu. I ovim putem bi zatvorila panel, obzirom da je predviđeno i prema satnici, a da kažemo, obzirom da smo pokrili najveći deo tema. Hvala vam još jednom, hvala AmChamu na podrški na organizaciji i na